nastavljamo dalje, pričamo o projektu Pokreni se za budućnost. Sa nama u studiju Danijela Maravić. Dobro jutro, Danijela, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Hvala. Kako se ovo projektu radi? Program Pokreni se za budućnost nije nov, ali je nov jedan konkurs koji realizujemo u okviru programa Pokreni se za budućnost. Konkurs se zove Academic to Business. Počeo je juna meseca, završava se selekcija 1. septembra. Tako da sada upravo pozivamo sve studente završnih godina, kao i studente završnih godina osnovnih studija, studente master i doktorskih studija, svih državnih, ali i privatnih akreditovanih fakulteta u Nišu, da nam se prijeve, jer učešćem u ovom programu mogu mnogo toga da dobiju. Šta mogu da dobiju? Pre svega, kažem, program Pokreni se za budućnost već 10 godina postoji i mi radimo sa studentima, zahvaljujući i kompaniji Philip Morris koja nas podržava svih ovih 10 godina, tako da, kažem, mi znamo koje su te potrebe studenata. I nije nepoznata stvar da se priča da studenti dobijaju mnogo znanja i teoriju, ali da im po završetku fakulteta nedostaje ona veza sa tim kako to sve funkcioniše u realnom poslovnom svetu, kako da zapravo nedostaje ta veza sa tim poslovnim. Tako da smo se mi potrudili da ovaj program Academic to Business koncipiramo tako da odgovorimo na sve te potrebe aktualne studenata i da im pružimo mogućnost da oni prijavom i učešćem u ovom programu pre svega rade u timu sa svojim kolegama, zatim da rade sa realnim preduzetnikom iz Niškog okruga, da se upoznaju sa njegovim poslovanjem, sa njegovim problemima i da imaju mogućnost da reše poslovni problem konkretnog preduzetnika i za to osvoje vredne stipendije. Recite mi, kažete, mogu studenti svih državnih fakulteta i akreditovanih studija, kako mogu da se prijave? Da, prvi put je konkurs otvoren i za privatne fakultete. Mogu studenti da se prijave, sve informacije o konkursu su na našem sajtu pokrenisezabudućnost.rs. To su i prijavni formulari, popunjavaju prijavu svaki član, ali i kao tim. Prijavni formulari su krajnje jednostavni i to je ono što sada je leto, nećemo da mučimo studente da se bave time. Bitno je da oni imaju tim, bitno je da je taj tim, poželjno je da je taj tim multidisciplinaran, dakle to mogu da budu miks studenata sa različitih fakulteta, miks privatni i državni fakulteti. Bitno je da su, kažem, oni voljni i željni da rade, da imaju eto malo i preduzetničkog duha i želju da to svoje znanje primene u praksi. Koliko to traje? Konkurs traje, odnosno prijava do 1. septembra, nakon toga krećemo u selekciju, to je sad onda već deo za naš program. Onda ćemo odabrati najbolje timove. Najbolji timovi prolaze četvorodnevnu obuku. Oni će se u okviru obuke podučavati tim nekim poslovnim veštinama, to je dakle poslovni trening. Paralelno sa tim povezujemo ih svaki tim sa preduzetnikom iz Niškog regiona i onda će on sa njim razvijati rešenje poslovnog problema tog konkretnog preduzetnika. Preduzetnike imamo zahvaljujući... To sam htjela da vas pitam, jer lako da nađete preduzetnike koje će da vam pomoći. S obzirom na to da ovaj konkurs realizujemo u partnerstvu sa našim saradnicima iz organizacije Pokreni se za posao, odnosno organizacije Eneka, oni već godinama imaju veliku bazu start-up preduzetnika, tako da ćemo spojiti, kažem, eto, lepo i korisno za sve, jer i preduzetnici dosta toga dobijaju s obzirom da su to uglavnom mala porodična preduzeća, da oni možda imaju neki dobar proizvod ili da, ali svakako da će im mladost, energija, ogromno teorijsko znanje koje imaju studenti mnogo doprineti da unaprede svoje poslovanje, tako da ovaj program i ovaj konkurs nudi zaista mnogo toga i preduzetnicima. Danijela, 13 godina, kažete, ovaj projekat? Od 10 godina postoji program Pokreni se za budućnost.
budućnost. Kroz različite segmente smo se trudili da studentima pomognemo da što uspešnije i što lakše započnu svoju poslovnu karijeru, bilo kroz segment studentskih stipendija, onda studentskih projekata, kao i dodelom sredstava za pokretanje sopstvenog biznisa, takođe u partnerstvu sa organizacijom Pokreni se za posao. Kakve su povratne informacije? Verovatno pratite te studente ili ste ih pratili ili su vam se javljali nakon svega toga. Koliko su zadovoljni, koliko im je pomoglo učešće u ovom projektu u budućnost? Svakako da im je pomoglo, jer nije lako kada ste mladi da vas neko prepozna i da vam da taj neki početni vetar u leđa za nešto što vas dalje čeka. Tako da je to naša uloga koju, slobodno mogu kažem, vrlo uspešno ostvarujemo u protekloj deceniji. Tu su i rezultati iza nas, 340 dodeljenih stipendija, 89 projekata društveno korisnih koji su realizovani u korist ove lokalne zajednice, i to su, kažem, neki od ovako brojčanih rezultata, ali svaka ta priča, bilo pojedinačna ili grupna, nosi i svoje dobre rezultate. Za koliko studenata ima mesta u projektu? Što se tiče ovog konkursa, vidjet ćemo prvo da prođe ovaj prijavni deo, odnosno kada se završe prijave, biće određen broj timova koji ulazi u onaj drugi krug selekcije, za koji i organizujemo poslovnu obuku i uopšte koji povezujemo sa preduzetnicima. A što se tiče nagrada, biće dodeljene, znači, kažem, oni sve vreme nastupaju kao tim, to je u pitanju timski rad takođe, i tu mnogo toga se uči i svaki pojedinac ima mogućnost da pokaže šta je to što on zna, ali i da da doprinos adekvatnom timu. Najbolji nastupaju kao tim, ali se nagrađuje pojedinac, tako da svaki pojedinac prvoplasiranog tima dobije stipendiju od 100.000 dinara, svaki pojedinac drugoplasiranog 80.000 i za treće plasirano mesto po 60.000 dinara. Najbolja poslovna rešenja biće implementirana, tako da, eto, bit će i to primenjeno u praksi. Pa to je lep motiv da se ovako prijave studenti i mladi ljudi. Potrudili smo se da cela priča bude zaokružena, da, kažem, nije samo taj novčani moment, bitno je sve ono što studenti prođu, počeo od same selekcije, to su možda nekome neka prva selekcija ili intervju u životu, pa kroz tu obuku, kroz rad u timu, rad sa realnim preduzetnicima, i tu je, kažem, mnogo stvari i mnogo koristi za sve one koji se odluče da nam se prijave, pa ih mi ovim putem i ohrabrujemo. Da, pozivamo ih da se prijave. Kažete mi još, koji se najviše studenti javljaju, kojih fakulteta? Da li su to ekonomisti i pravnici ili ima onako iz svih branši? Mi smo ovaj konkurs tako koncipirali da je zapravo otvoren za sve i ne pozivamo samo ekonomisti i pravniki koji su možda, eto, najpozvaniji ovako, kada kažemo, poslovni problem, pa sada oni tu da daju svoje mišljenje, ali i svakako da svako sa svog aspekta može da doprinese. Bitno je da, mislim, tu može da bude neki dizajner ili neko sa elektronskog fakulteta koji možda može neku dobru web prezentaciju da mnogo je stvari i kažem, i podržavamo multidisciplinarne timove i pozivamo da to ne budu samo studenti isključivo sa nekog fakulteta, sa jednog fakulteta, već da je bitno da žele da rade, da primene svoja znanja, da žele da iskuse kako to izgleda poslovni svet u praksi, i mi smo tu za njih. Evo, pozivamo ih sve da odu na vaš sajt, da nađu... Ja se izvinjam. Tako je, Pokreni se za budućnost je prava adresa za sve zainteresovane. To su naši kontakt telefoni, naš mail. Naravno, aktivni smo i na društvenim mrežama. Tu takođe delimo sve informacije koje su relevantne u vezi sa programom i sa samim konkursom, pa je to prava adresa da možda, ako neko nije uspeo da zapamti sve što smo sad rekli, opet je jutro, da još jednom na tenane sam pogleda sve. Dakle, Pokreni se za budućnost.rs. Eto. Hvala vam puno. Hvala što ste bili naš gost. Danijela Maravić bila sa nama. Pokreni se za budućnost. Idite na sajt, vidite, zanimljivo je, interesantno. Idemo na
reportažu jednu top forme da vidimo koliko treba